U Šidu je posao oko registrovanja stambenih zajednica skoro pri kraju. Do sada je registrovano 70-ak, a od tog broja samo je u 5 slučajeva postavljen prinudni upravnik u neku zgradu. U većini slučajeva stanari su angažovali profesionalne upravnike, a samo u manjem broju zgrada neko od komšija prihvatio se te odgovorne uloge. Koliko se dugo bavite ovim poslom profesionalnog upravnika? Sam zakon o stanovanju i održavanju zgrada je definisao početak bavljenja ovom delatnošću. Inače, ja sam završila obuku i dobila sam licencu u prvoj grupi profesionalnih upravnika i to je bilo prošle godine, znači u avgustu mesecu 2017. godine. Što se tiče zakona, mislim da je jako dobro što je naša država usvojila zakon, a još je važnije što su lokalne samouprave izuzetno dobro sprovele taj zakon u praksi. Koliko je stanara u Šidu ukazalo baš vama poverenje, odnosno u koliko zgrada ste profesionalni upravnik? Veoma je relativno pitanje u broju zgrada. Ono što vam mogu reći, mi se sad nalazimo u naselju Istog. U naselju Istog 90% od ukupnog broja vlasnika posebnih delova mi je ukazalo poverenje, što u suštini govori i o samom poverenju vlasnika posebnih delova, odnosno o ulozi profesionalnog upravnika i profesionalnog upravljanja koja je, ajde, mogu slobodno tako da kažem, jako važna za poboljšanje kvaliteta života stanara. Iz kog razloga to govorim? Iz toga što je profesionalni upravnik 24 sata dostupan vlasnicima stanova i oni imaju sigurnost da će uspešno rešiti probleme sa kojima se susreću u svakodnevnom životu. Konkretno, što se tiče zgrada sa kojima ja upravljam, u proteklom periodu je bilo dosta hitnih intervencija koje su se odnosile na pucanje kanalizacionih cevi ili na pregorevanje automata za stepenište, na razbijanje ulaznih vrata, odnosno prozora, i to su, znači, ti problemi su bili u najkraćem mogućem roku rešavani. U isto vreme, takođe, vlasnici stanova, odnosno sami stanari, su počeli više i da se druže, i to je takođe doprinelo, znači, kvalitetu života, zbog toga što do momenta dok se nisu stambene zajednice registrovale, svi smo mi bili zatvoreni iza svojih vrata i nije nas se mnogo ticalo ono što se nalazi u zajedničkom prostoru, kao što su hodnici, odnosno fasade i krovovi zgrada. Ovaj zakon nam je doneo, znači, taj benefit da smo svi zajedno počeli da vodimo računa o zgradi u cjelini i shvatili smo da je to sve naša zajednička imovina o kojoj moramo da vodimo računa sa pažnjom dobrog domaćina. Ovaj novi zakon se bavi energetskom efikasnošću zgrada. Na kom nivou su zgrade u Šidu? Da, dobro ste to primetili. Ovaj zakon je jako dobar baš iz razloga što je povezao energetsku efikasnost objekata, a samom registracijom stambenih zajednica je napravljena pretpostavka za korištenje sredstava iz predpristupnih fondova Evropske unije, tako da ja očekujem da će u narednom periodu biti moguće da krenemo i sa energetskom sanacijom objekata. Takođe, lokalne samouprave, odnosno opštine, su počela već sa planiranjem sredstava u svojim budžetima, što je jako značajno jer Evropska unija traži da i lokalne samouprave participiraju jednim delom u plasiranju sredstava koja su uglavnom nepovratna. Znači, to je jako dobro za naše građane iz razloga što će kroz te projekte moći da saniraju kako krovove, tako i fasade, a možete primetiti da su ove sve zgrade stare, znači, 30, 40 i više godina, tako da će to biti jako značajna pomoć kako bi ljudi kvalitetnije živeli, odnosno kako bi se produžio sam vek objekata i zgrada. S obzirom da smo u zimskom periodu, bilo je nekih nedoumica i čak nekih rasprava na društvenim mrežama, ko je zadužen da čisti sneg ispred zgrada. Dužnost upravnika, odnosno profesionalnog upravnika i također same stambene zajednice, odnosno skupštine stanara, je da se stara kako o zgradi, tako i o zemljištu oko, odnosno ispred zgrade. Znači, čišćenje snega je u obavezi stanara, odnosno na koji način će se oni dogovoriti, znači, to ostaje na njima. Znači, postoji mogućnost da se lepo svi zajedno druže, da svi izađemo napolje, da se očisti ispred zgrada ili da se angažuju ljudi koji će to uraditi umjesto njih.
Znamo da ima i dosta problema, ali koliko ljudi sad vode računa o estetici svojih zgrada, koliko njih je možda već okrečilo svoje hodnike i uradilo nešto po pitanju estetike? U prvoj fazi rešavali smo zahteve koji su se odnosili na bezbednost, znači zaključavanje ulaza. Omogućili smo zaključavanje ulaza u svim zgradama, negde smo stavljali obične ključeve, negde smo krenuli sa montiranjem, odnosno postavljanjem elektronskih brava, posebno u centralnoj ulici Šida, gde je veliki problem, znači, sa bezbednošću vezano za migrante. Tako da je, znači, taj problem manje više rešen. U sledećoj fazi se planiraju radovi vezano za krečenje, mada imam već jedan deo ulaza koji su daleko odmakli, tako da su u hodnicima postavljeno i cveće i znači sam životni prostor je oplemenjen. Hvala vam na razgovoru. Iz ovog razgovora smo saznali da je ostalo još da se oformi i tehnička služba za održavanje zgrada. Za Kopernikus televiziju iz Šida, Tatjana Pejić.